Ce să da? Dăm din vedete. Ono smiri se, sve si napravila budala, da mi ljudi. Napravi, pusti me, tek su pusti. Kad neko krene na mene i na Marka, uzvratit ću. A hvala ti, Miljane Vratoviću, Ana te napuštavala jutre. Ma ne treba se ti učeš, budala. Da treba, kad neko krene na mene i na Marka, da. Pa šta ću ona crnu? Mogu mi reklamiti. Ali ne pravi prkom! Ja si mi samo ugotila za ruku da ne bi gađala! Nema to nikoga! Imaju tu ovi! Ugotila si mi za ruku da ga ne bi gađala! Ne treba ti da se potuči! Ma ne bi udarila ženu, godi se moje majke, šta je s tobom? Iti smijekaj! Nije od mene niko slađi i od mamice, ja krivo! Sutra namesti krevet! Jebote krevet u strani! Ovo sam ja krivo! Ovo mene svi napadate! Petruči, ne govori to, Petruči! Izvini, brate. Ne, njoj ništa, ona uletela za Maju, nešto krenula na palčicu, pa sam je psovao, izvini, molim te. Za nju, izvini. Opet oko kreveta. S ove dve kurvetine sa Slađom i sa Majom. Ko je? Slađom, Majom, ne znam da se s Majom sad da... Ma dobro, pusti to, ajde. Šta ti je jebote, stani. A šta se, šta, jesu tebe naskočila? Aj, stani, aj, stani. Skuliraj se, što je sad? Ej, neka više, neka. Dobro, neka, neka, ej, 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 ej. Ko meni piše za moju decu? On mi piše! Ajmo, Ana. Ana. Dođi vamo, pederu. Znaš šta bi ti radila? Polovila bi te, znaš kako? Mamu ti tvoju, ne znaš ti kako se ja bijem, bre. Ana, šta ti, Ana? Šta, bre, kako je, bre? Šta je, Ana? Šta je, bre? Šta, bre? Šta je bilo, bre? Piška, liči, materina. Šta je bilo, Ana? Svima ovde viš. Ti guraš ovo, dok si tu, pušti, druže, smiri se, treba ti sa živicima, treba da napraviš ti neko sranje, nemoj da radiš to. Gotov sam, mare, ovo je diskvalifikacija mi ide. Znam, brate, ali nema potrebe. Gotov sam, brate. Neće, guraš, treba sad da teret sam sebi. Znam ja dokle mi je limit. Staviš teret sam sebi, sad navrati se, nisi normalno. Da radiš to, pušti. Pusti u sranje, Marko. Da? Pusti u sranje. Da, da. Pošto je ono zbog zvezda, nema potrebe, nema potrebe. Nju nisu ni te, ona krenula bre nešto i na palčicu i ovo. Nema potrebe, znaš. Ne, za nju si kajem. Izvini, Zveki, ne znam šta sam nju, ona je krenula, nju nisam pipnuo. Ne pipnuo u smislu fizičke, nego nju nisam i reč rekao. Evo nešto na palci. Šta sam izgovorio sve užas, izvini. Dobro, znači, zaboravi reč. Šta je bilo? Skačem se ceo dan sa Slađom, već dva meseca sa oko kreveta sa Slađom, ova me turira, glupača, mala.
Sve je najviše zbog nje što mi se nakupio bes. A onda me ove Slađe i Maja tuku kreveta, okupile se tamo, ne možemo da okrenemo krevet, jebu nas. I ovo me turira i odlepio sam i gotov sam. Ona je samo došla, ona mi je nebitna tu, njoj sam bez veze rekao, njoj ću se izviniti, mislim, njoj ću se izviniti. Dobro, sad tu se nekako. Naravno da ne bi u životu ništa uradio, ni, znaš, ne, da, da, da kad prstem pričam gluposti. Ja. Kaži njoj, gdje si napusti, evo. Ne znam šta mi bi, evo, gotovo se. Znam, izvini ti, evo, nemoj da me shvataš zdravo za gotovo. Skulirao jesi? Si dobro? Duži si. Teško je što sam dezao. Ne zatreba tu zbog Slađe da zbog ne mogu da druže, iskuliraj se, pušti s palažicom ako moš, izgladi, ako ne, brate, pušti, nema potrebe. I ona sad koja treba da te smiri, ona te još više gaz da shvatraš, ne, nema potrebe, pušti. Kažem. Iskuliraj Molim. Se, da je to. Lidr, koji ima je tamo kurvetina u ćošku, vrej. I neca pederca. Imaš cigar? Imaš. Imam, pitam te da ti dam. Jel te našla ili? Si ti ustao? Ne ustao. Ti je ustao. Još ja mislila da... Bolje da nisi. Ja rekla da si izašao napolje, da ti izveli. Nije te tražila nigde. Nije ona se, neću na traži više. Sikuliraj se, prvić je stalo još malo, brate. Nema potrebe da sam sebi nabijaš toliko u tenziju. Znam da si sa žicima prsaj to, ali nema potrebe. Ma puka kao bas. Sad si prsa sa živcima, brate, da je teško, ti je takav si kratak fitil i sve to, ali nema potrebe da ti bilo što je ti sad umjesto da te smireno, ti još gasa dodaje sad dodatno, ono, shvataš? Treba da te smireno, ti još gasa dodaje, ti iskurira da kaže ko jebe krevet, imam, mislim, nemam, bitno nam je da je lijepo, stvari ćemo držati.